Evo, na kraju smo 24. salona knjige i grafike. Mi u Domu kulture zaista možemo da budemo zadovoljni kako je protekao ovaj salon knjige i grafike, jer smo bukvalno učinili sve ono što smo i nameravali. Konkurs za kratku priču koji je raspisan pre toga je zaista bio više nego... javilo se mnogo ljudi koji su pisali priče i imali smo preko nekih 400-500 priča, to će mi da kaže Vule. Ovde smo imali dosta književnih večeri, imali smo druženje sa dečijim piscima, to je zaista bilo divno, u ponedeljak i utorak, svi oni koji su bili tu na ta dva časa od 11 i od 1 koji smo imali, zaista je bilo divno, prepuna sala je bilo sa decom. Podelili smo dosta dnevnih nagrada, onih vouchera za kupovinu knjiga od po 1000 dinara. Evo sad ćemo na kraju salona knjige i grafike podeliti i nekih 40-ak kompleta knjiga u iznosu od po 7000 dinara srećnim dobitnicima. Tako da se o svemu zaista možemo da budemo zadovoljni oni što smo učinili. Zahvaljujemo se svim onim izdavačima i izlagačima koji su došli na 24. salonu knjige i grafike. Hvala i onima koji nisu došli, koji su nažalost na pred sam početak sajma otkazali, ali dobro, to ćemo imati prilike da rešavamo nekom drugom prilikom. Verovatno će ovo biti poslednji sajam koji radimo u ovom prostoru i to je zaista, nam je malo i žao zbog svega toga, jer ovaj prostor je zaista bio divan prethodnih 15. godine, znači 2009. godine smo ušli u ovom prostoru. Preselit ćemo se u nov prostor i verujem da će on takođe opravdati očekivanja. Ništa, hvala lepo svima koji su došli, hvala žiriju za kratku priču koji je zaista imao veliki zadatak da izabere najbolje i koji će ući u zbornik za kratku priču. Hvala biblioteci koja nam je pomogla u organizaciji, hvala naravno gradu i gradonačelniku koji su opet našli sredstva da održimo naše salon knjige i grafike i naravno hvala svim mojim radnicima koji su učestvovali u organizaciji sajma.